Dobrodošli u još jedan video, malo sam napravio pauzu. Želim da vam pokažem drugu vrstu golande kako možete da koristite. Sad ovdje možete da stavite nešto drugo, ali tornado je jako koristan u golandeku iz prostog razloga što nemate neku zgradu, da kažem, building da odvučete pažnju nekim jedinicama kao što su drugi golem ili kao što je Horaide koji je jako dobar counter golandeku. Ovo sad početno odmjeravanje snaga, krenut ćemo ovako. Golem je sljedeća karta, to je ekstra, Giant-a ima. Ovo je jako zanimljiv dek. Sada bi nam bilo pametno da igramo eliksir. A do tada ćemo se braniti. Wizard. Sjajna potpora. Varvarima. Ne bi bilo dobro da ima nekog Hogridera da da malo ubrza stvari, ali možda i nema na našu sreću. Da vidimo. Oho. Ovo je jako dobar push deck. Ali oštećen nam je poprilično tavern, nekako smo spam deck, da. U prilici da odigramo još jedan eliksir i poprilično krenemo stvari u našu korist. Naravno, ako izdržimo dovoljno dugo, naravno. Ima jako skup dek. Što je s jedne strane i dobro. Neće moći tako lako da se brani. Tako da će možda njegov dek postati njegova slabost, vidjet ćemo. Kraj meča. Nemojte da zaboravite da ima raketu. Da. Vrlo lako može da nam uništi tavern, tako da jako obrazivni moramo biti. Kao što sad pokušava. Pokušavao i mi. Evo ga. Dakle, njegova prevelika prosječna cena je bila njegova slabost više nego njegova jačina, tako da doživeo je poraz, da kažemo tako. Idemo dalje. Pokažem još jednu partiju, pa ćemo da napravimo neki drugu kombinaciju za sljedeći put. Vidite ovdje on. Odlično. Da, Hog Rider, nema veze. Aktivirat ćemo King Tower. I izbjegli smo neku eventualnu veću štetu od Hog Ridera. Sad smo u blagoj prednosti, da tako kažem. On možda ima i balon, a ima i egzekutora, koji nam ne odgovara.
jer može da kombinaciji sa tornadom da nam dosta prepolovi jedinice iza golema. Tako da ovo ti računa. Exit pump, da vidimo da li će imati. Se izgleda fokusira samo na Hoveridera. Da, Hoverider pušnik. Egzekutor. Čudno me da nije odigrao Lumberjacka ovde. Evo ga, da. Mi ćemo da ga otresemo. Ovde on možda ima sad Inferno toranj. Ako ga nema, može se pozdraviti sa Taverom. Da. Tornado koristimo da privučemo suportere kao što su Wizard, Egzekutor, ovde odmah restartujemo Tower da napada golema. Ovde bi možda bilo i pametno da se odbranimo. Promašio sam. Ovde nam možda i obori toren, da. Ali nema veze. Svakako smo u ogromnoj prednosti u odnosu na njega. Jel on se ne brani od Elixir Pumpa? Ovo nam neće biti problem da se odbranimo. Žao mi je, ali ova runda ide nama. Hvala. Tako da vidite, ovo je jedan vrlo, vrlo snažan dek. Naravno, svaki dek ima svoje slabosti, tako da tipa peka kombinacija pogotovo sa tornadom i egzekutorom je vrlo pogubna. Velika neka, neki spell tipa roket, možda se pozdravite sa pumpom, tako da ono, svaki dek, čak i najbolji, ima svoje slabosti. To je sve za danas, pa se čujemo.